Od prvog honorara kupio je stalak za mikrofon i automobil na daljinski upravljač. Koliko ga je slava promenilo? On je sa 16 godina počeo da peva. Kućne žurke koje je sa svojom najboljom drugaricom, takođe pevačicom Cipkom, organizovao, zamenio je scenom. Mnogi ga vole, a mnogi ga, boga mi, i osporavaju. Vidjet ćemo mi zašto, kakva je životna priča mog današnjeg gosta, reći će Aleksandar Misojičić. Ksander, pa dobro ti meni došao. Bolje te našao, vidi, hvala ti na ovo, baš si se pripremio, vidi, ovo ja dugo nisam čuo neke detalje, ove sa koje si ti rekao i kad se razmišljam jeste. Sve sam to nekada pričao, ali sam i ja zaboravio o tome, da, o tim detaljima, o početcima pogotovo. Hvala ti na pozivu. Nema na čemu, hvala i tebi. Slušaj, da li si ti od onih od onih koji se snovi ostvaruju? To me zanima. Ako radiš na tome... Ti, Cipka, ste kao mali umeli da organizujete, pa ste pravili svoje blokove pesama, pa ste pevali na kućnim žurkama. I te kućne žurke zamenio si scenom. Jeste, ali da ti kažem, pre svega toga, kao deca u osnovnoj školi, 1., 2., 3., 4. razred, tad smo imali po par godina, smo i Cipka i ja jasno i izričito govorili da želimo da se bavimo muzikom, da ćemo biti pevači, ćemo biti zvezde ili kako već. Tada smo gledali sve te naše pevače, turbo folk i tako dalje, gledali i svetsku scenu, kako svi oni onako zrače i tako dalje i želeli mi da budemo tu. I onda kada smo stasali, mi smo onda karaoke. Moram ti kažem da sam se sinoć baš bio sam sa Cipkom i baš smo o tome pričali. Ona priča, sećaš se kad smo one karaoke, daj mi nađi da hoću da kupi karaoke, da pevam, da se zezamo u stanu. Tako da sad radimo na tome da vratimo te kućne žurke, ali za naše, privatno samo. I organizovali tako rođendane drugara i tako, čisto samo nešto da bismo mogli da pevamo, jer to volimo. I tako smo kao učili repertoar, učili da vladamo sa mikrofonom i tako dalje, a onda naravno posle toga je to prešlo i u profesionalno, jer čuju te negde nekad i onda krene to pomalo i evo danas već nekih 10-15 godina kasnije, boga mi 15, evo nas. Evo vas tu gde je. Reci mi, je li bio težak, trnovit i naporan put da bi se došlo do ovoga gde si danas? Ja znam da si ti izdavao neke pesme, pa da one nisu ni prolazile nešto, imao si neke, a gostovao si na svim televizijama. Jeste. Nije bila neka potražnja. Da li su ti momenti bili prekretnica da možda kažeš, Bože, što mi je ovo trebalo? Nije to baš kako sam zamišljao. Uvek imaš tog razmišljanja, uvek je bilo šta ako i naravno snimiš pesmu, pa ne samo ja, nego i naše velike zvezde, svi imamo takve situacije, prosto da ne može svaka pesma da bude, ne znam, mega hit. Ili da prođe možda onako manje zapaženo od onoga što si očekivao i želeo i tako dalje. Moram da ti priznam da jesam imao oscilacije u smislu i odustajanja i svega, ali ne samo zbog toga, nego generalno ovaj posao je onako, kao što kažeš, put je trnovit i težak i mnogo raznih ljudi, uticaja i dešavalo se svakakvih situacija da prosto pokušavaju da utiču na moju karijeru, mene, posao i tako dalje i onda ja kao se zapitam zašto meni ovo treba, u smislu ja imam toliko lep život da ne moram da trpim po znacima navoda neke stvari, neke ljude i tako dalje, ali mene to brzo prođe. Ja u afektu često odreagujem, pa me brzo i prođe, ohladim se i nastavim dalje. Nekako se osvrćem na dobre ljude, dobre komentare i na dobre stvari i zbog toga želim da budem sve bolji. Opet znam da budem i nekako inatđija, ako mogu tako da kažem, da i zarad nekih možda loših situacija, čak možda i loših komentara nekih i tako da je kažem, sad ću da ti pokažem, sad ću ja, znaš. I onda me nekako sve to neki i inat, i želja, i ljubav, i onda naravno podrška svih ljudi koji stvarno mnogo ljudi koji me podržavaju, koji mi pišu svaki dan, koji slušaju moju muziku, koji vole to što radim. I onda prosto kad se sve to tako sabere, ne postoji mogućnost da se odustane. Ali svakako da je bilo svakakvih, mislim, posao kao posao je težak. Hoću da mi kažeš, neki ljudi... Da. Bilo je sad, kakve su to situacije? Koji su to ljudi? Iz muzičkog sveta? Iz muzičkog sveta, iz posla, što bi se reklo. Ajme navedi neki primer. Šta se desilo? Dešavalo se da me sabotiraju u klubovima, na primer. Jel da? X puta. Zato što, mislim, sad možda ću zvučati neskromno, ali
ja zaista svaki vikend nastupam i gde god dođem bude stvarno super atmosfera, ljudi me super prihvate. Ja imam dosta potkovano iskustvo zato što dugo pevam i dugo radim širok repertoar i ja mogu da se prilagodim. I imam takvu neku energiju što ljude nekako pokreće i samim tim prosto ljudi te žele, traže te, zovu te. Kad odradim jednom klub prvi put, obavezno uzmu barem jedan datum novi istog momenta, čuje se i tako, to se tako nekako širi, a onda to dođe do nekih drugih ljudi i onda krenu da sabotiraju i da pričaju kontra kako ja ne valjam, kako i tako dalje. Onda ja dođem posle određenog vremena u isti taj klub ili u neki drugi i pokažem se potpuno drugačiji i oni ostanu su zatečeni i onda mi kažu, znaš, pa ali mi smo čuli, pa, znaš... Pa ste razočarao te ljude? Pa nisam se razočarao zato što, mislim, nisu oni meni bliski. Mene može da razočara neko ko je baš moj, ko mi znači, ali sam samo shvatio da prosto ljudi na sve načine pokušavaju da dođu do nečega možda, do nekog, ne znam od čega, mislim, prosto, što ono kažu, da gaze druge da bi došli do svog cilja. Ja nisam takav, iako su mi predlagali da treba da budem takav, da treba da budem prosto da se nekako prilagodim među te neke ljude, ali ja ne mogu, ja nisam. Ja idem onako čistim srcem i nekako smatram da kako seješ, tako ćeš i da bereš posle i meni se to bar tako isplatilo i ja tako i nastavim. A čemu te ovaj posao naučio? Gde te promenio, u kom smislu? Pa sada me nešto promenio, samo sam nekako više stekao iskustvo. Drugačiji je posao, moram da kažem, kada se bavite estradom i kada radite javni posao je drugačije nego kada ste kao radi pevač u bendu, u orkestru i tako dalje, da vi samo idete, imate tezge, odrađujete i tako dalje. A ovo je ipak nešto malo drugačije, gde se pojavljujete na televiziji, morate da vodite računa šta ćete reći, jer uzor ste nekim ljudima i tako dalje. Ja često dobijam poruke od mladih ljudi koji gledaju moje intervjue i koji se hvataju za reči koje sam ja rekao i postupaju tako i tako dalje. I onda ja shvatam da ja imam i tu jednu veću dozu odgovornosti u tom smislu. Tako da sam dosta u tome naučio naučio sam da nije baš sve kao što izgleda. Ajde, da najblaže budem. Nije sve kao što izgleda, na TV-u je to onako super i kada gledamo, ali u pozadini, baš zbog svakakvih i ljudi i svega, iako ja nemam neki preterani kontakt i uticaj tih ljudi na moj lični život i da su u mom okruženju, ali svakako nekako nije baš sve kao što izgleda. Kao što izgleda. Da li misliš da na estradi postoje prava iskrena prijateljstva? Postoje, zaista postoje ljudi. Ovo što sad ja pričam, mislim da je manjina ovih loših i ovih zavidnih i sujetnih i tako dalje, ali takođe postoje sjajni ljudi i baš ono što često moje kolege pričaju, uglavnom su velike zvezde i oni koji su ostvareni zaista sjajni ljudi, normalni ljudi. Ja sam naišao na, pa kako da ih nazovem kolegama, malo mi je glupo da ih zovem kolegama, mnogo su stariji od mene, imaju velike karijere, veliko iskustvo, ali prosto eto pevači koji su zaista ostvareni, nikada od njih nisam doživeo ništa neprijatno, čak naprotiv. A je li bilo kolega i koleginica u koje ste razočarao? Da si pokucao na neka vrata? Nisam kucao ni na čija vrata. Nisam kucao ni na čija vrata u smislu da sam sad nešto od nekog tražio i očekivao, ali onda dođeš na snimanje, sretneš se sa nekim, pa prosto taj ti ne bude onakav kao što je na TV-u. To je ono što ja kažem, često ne izgleda uživo kao što je na TV-u. Ali nije to samo slučaj sa mnom, u smislu kao pevača. Mnogo ljudi meni priđe. Jao, znaš, slušali smo prošli vikend, ovde je pevao, ne znam, neki pevač, pevačica. Jao, razočarali smo se, nisu hteli da se slikaju, nisu hteli ovo. Znači, tako, to su neke sitnice koje ljude u tom smislu, tako ljudi. Sad ja da sam imao neko loše iskustvo, kažem ti, nisam očekivao ni od kog ništa i ne očekujem. Znači, ono kao da sad, ako pozovem nekog za duet, pa me odbije da ću da se razočaram, ne. Ili nešto, mislim, što može da bude vezano za mene. Ali prosto sam shvatio da je u ovom poslu sve nekako neizvesno i da ne očekujem. Baš ne očekujem ni od kog ništa. Ali jedna od retkih koja možda ti daje i podršku je Indira Radić. S njom često nastupaš zajedno. Kakve savete dobijaš od nje?
Kakva ti je Indira? Hajde ispričaj. Pa evo, Indira je jedna od tih ljudi koja je mega zvezda, koja je ostvarena i koja apsolutno nema grama sujete u smislu ni prema kome. Ona žena ima svoj život, svoju ogromnu karijeru i hitove, vanserijske hitove. I prosto, znaš, ona kad dođe, ona nema vremena da misli o bilo čemu, jer ona kad dođe okupirana je tom publikom, tim ljudima koji je tako dočekaju. Savete u smislu, savjetujem oko pesama, slušala je često moje pesme, da. I savjetuje me šta ona smatra kakve pesme da pevam. I sprema se nešto. Ne duet, neću da ne pomislite odmah. Ne, nismo... Da, a hteo sam da izustim, jel duet? Da, vidim da si hteo, sam te zato presekao odmah. Jedan stil i pravac i neke pesme koje su onak, baš što sam sa njom nešto razgovarao i poslušao i usvojio njen savjet. Prosto kako me ona vidi i da vidimo nešto na taj način. I više dobijam od nje podršku nego sad neke savete. Podršku u smislu, eto, na nastupima ili kad dođem kao gost, da izađemo. Ja mnogo volim njene pesme, da se provodimo. Svaki put me izvede na binu i mi zajedno pevamo duete. Znaš, stati pored Indire, otpevati Lopova je zaista velika privilegija. Mislim, ne samo meni, nego bilo kome. Tako da, hvala joj na tome, ali još je tu kolega. Još je tu, sad ako nabrajam, mislim, nekog ću i zaboraviti, ali sam dobar sa Anabelom. Se privatno jako dobro družimo i često smo nastupili. Goga Sekulić, Seka Aleksić. Dosta Bomarajević, sad ne mogu da se setim, ali dosta kolega s kojima se onako privatno često vidim. Proćaskamo, možda pustimo neke demo snimke jedni drugima da čuju, da čujemo i tako dalje. Pa čak i naši menadžeri sarađuju jedni sa drugima i tako dalje. Tako da smatram da jeste to nekako poenta i najbitnije biti onako okružen pravim ljudima i zašto da ne i sarađivati. Tako je. Često možemo naći, rekao sam i u najavi, imaju oni koji te vole, ali oni koji te i osporavaju. Jel čitaš komentare negativne? Čitam, ali ne možeš bez toga. To je negde normalno. Često mi kolege kažu, to je, na primjer, jedan savjet koji sam od mnogih dobio, hejt, kao neka hejta, hejt je dobar, hejt ti diže, jer gde je hejt, tu su i drugi ljudi koji će te brane i tako dalje. Kažu da je to dobro, jer naravno ne možeš da imaš ljude koji će samo da te vole. Mislim, to je... Bilo bi dosadno. Pa, bilo bi dosadno. Mada je u mom slučaju zaista većina, 95% sigurno su dobri komentari. A koji su loši? Hoću da mi kažeš. Šta kad sedneš na YouTube, šta pišu? Pa ništa nešto sad senzacionalno, ali na primjer pišu da im se ne sviđaju pesme, možda im se ne sviđa moj styling. To. Kaže, njegove pesme su tra-la-la, pisane onako usput. Ratata, klasa, BMW, lepotica. Kako komentarišeš ti to? Pa ja nemam ništa protiv. Mislim, ako ima to svoje mišljenje, neko misli da je to tra-la-la, neka ga. Ja moram da kažem da Ratata, iako je ona kao Ratata i jeste neki šaljiv tekst komercijalan, Ratata je pesma koja je do sada, ajde mogu slobodno da kažem, obeležila moju karijeru. Nije lepotica, je li? Lepotica je prva lična karta. Čini mi se da ona da te je vinula. Jeste. Ali Lepotica je moja, moramo i to da uzmemo u obzir, Lepotica je moja druga pesma u karijeri, to je Bane Opačić, zaista sjajna pesma. Druga pesma u karijeri prosto nije prirodno bilo da se sad desi nešto epohalno. Ona jeste hitična, ona jeste sjajna pesma, ali ja mislim da će vreme tek ono koje ona zaslužuje da dođe za nju. I zato išli smo dalje, pesma za pesmom, pesma za pesmom i svaka se nekako više slušala, a onda se desio taj Ratata koji je onako mene vinuo ne samo kod nas, evo i u Bugarsku, i preko, u Evropi, gde god da nastupam, ljudi traže Ratata. I na TikToku, na Instagramu, na mrežama je ta pesma viralna i dan danas. Ona ima preko 3 miliona pregleda na YouTube. Skoro 4, da, plus svi ostali pregledi. Na TikToku broji milionske i milionske preglede. A misliš da je to potvrda uspeha, milionski? Milionski ne. Meni je potvrda uspeha kada dođem na nastup. I kad vidim da me ljudi znaju i da znaju pesmu i da prihvataju i da vole. I kad mi traže. Kad svaka devojka dođe, ovako pokaže mi Ratata ili iz publike, onako, ja znam da sam ja u tome uspeo. Da li imamo milion
ili evo moja pesma, poslednja pesma koju sam izbacio, Balada, Minut sreće, nema neke milionske preglede, ali meni na svakom nastupu traže i ljudi prilaze i kažu da obožavaju, da im je to moja omiljena pesma. To je prva balada u svojoj karijeri. To je prva balada u mojoj karijeri koju sam, by the way, snimio na zahtev publike, jer ja komuniciram s njima na mrežama i oni su svi želeli baladu, ja sam im dao i vidim da nisam omanuo da im se dopala. Tako da pregledi, internet, bilo šta što je vezano za te neke kao brojke na mrežama apsolutno nisu nikakvo merilo. Zato što svi možemo da imamo stotine hiljada pratilaca, milione pregleda, sve, ali da prosto u ljudima to ne važi, da ne pije vodu, da te ne žele. Tako je. Tako da, a možeš da imaš opet kontra, da nemaš ništa od toga. Za spot Rata ta angažovala si glumicu Natašu Aksentijević. Odakle je ideja da Nataša Aksentijević... Znaš šta, želeli smo da imamo, pošto u tekstu imamo komšinicu koja nas je čula, komšije su nas čule, i trebalo nam je neko ko će da glumi komšiju nekog ili komšinicu koju je čuo. Mislim, ko će to bolje i majstralnije da uradi od Nataša Aksentijević. Tako je, Pritom, ja privatno Natašu obožavam. Ona je sjajan lik i, mislim, kao glumica i voditelj i kako god da je. Baš sam gledao tvoj intervju sa njom pre neki dan, moram ti kažem. Gledam sve njene intervjue, slušam je i genijalna mi je i... Kakva je za saradnju? Sjajna. Sjajna. Mi smo počeli snimanje već i ona je došla, mi smo sve prekinuli, ja sam iz poštovanja prema njoj rekao menjajte scenu, Nataša da završi svoje, pa ćemo mi da nastavimo. Veruj mi da je to trajalo 15 minuta. Koliko je tražila novca? Jeste se cenkali? Nismo se cenkali, moram da ti kažem da smo to uradili na prijateljskoj osnovi. Na prijateljskoj? Znači nije naplatila ništa? Nataša je moje srce i hvala joj. Vidi, i da je naplatila i da nije naplatila, apsolutno je nebitno, jer ona je takav pečat dala tome da to je nešto, taj spot je nešto na što sam ponosan, da jednog dana, sutra i za 10-20 godina, mogu da kažem, ljudi, meni je bila Nataša Aksentijević, volim vas, Nataša DNK, kako god. Tako da, krivo mi je što možda nismo imali neku još veću scenu za njim. Da bude više u spotu, da bude kroz ceo spot ona. Ali što se mene tiče za neku sledeću pesmu, ja bih opet vrlo rado voleo da ona je za komediju sjajna. Pa pitanje je da li će da ti ne naplati sledeći put. Neka naplati, Nataša vredi svake pare. Jel' tako? Jeste. Takvi glumci, takvi umetnici zaista zavređuju toliko poštovanje i onako da budu, što se mene tiče, aktivni u svakom smislu, da u svakim predstavama, u serijama, u svemu. Bravo. Nemamo mnogo takvih glumaca, moramo se složiti sa tim. Kažeš, na negativne komentare ne obraćaš pažnju. Ne obraćam, da. Jel ti nekad poljuljaju samopouzdanje? Jesu pre, ne mogu da kažem, kad počnete da se bavite ovim poslom, prosto te pogodi sve. Zašto taj neko loše misli o meni, ne znamo. Ne poznajemo se, a napiše nešto što nema veze s vezom, bilo šta. Ružna ti je pesma, ružan si, vidi ovo si on, mislim bilo šta. Ili ako dajem neki intervju pa nešto kažem, dam neki svoj stav, iznesem svoje mišljenje, a to se kosi možda sa nekim, pa oni mene napljuju, nešto naruže, prosto svi mi imamo neki svoj stav, možemo da imamo svoje mišljenje ako se ne slažeš. I to je legitimno, ne slažem se ni ja s tobom pa te neću psovati. I to me je tako malo pomerilo, ali sada već i ne. Sad sam navikao i nekako, ja sam čuo jednom davno jednu dobru rečenicu od nekih kolega, ne mogu da se setim ko je to bio, nije bitno šta kaže nego ko kaže. I to je zaista tako. Ali što je najgore, ti koji nije bitno ko kaže nego šta kaže, ali uglavnom su ti glasniji koji nemaju ni stav ni mišljenja, oni su glasni. Samo bučni. Tako je. Pogotovo na mrežama. Su bučni, ali samo zato što oni na sve živo stave komentar. Ali se desi nekad da odgovoriš? Da zavrneš u kavu da kažeš pa čekaj da ti ja odgovorim? Mislim da sam možda jednom, dva. Jel da? Ali na neke komentare koje se ponavljaju konstantno. Naprimjer na svaku sliku, na svaki video, na sve živo. I to onda kao odgovorim i posle oni nastave, ali ja već sam se ohladio. A kad je Instagram u pitanju, jel dobijaš neke nepristojne ponude? Pa zavisi šta je za tebe nepristojna ponuda. Joj, nećeš mi diplomatski se izvući. Dobijaš. Kakve su to poruke? Svakakve. Ljudi, vidi, živimo u eri društvenih mreža kad su svi slobodni da ti napišu sve i svašta. Pišu mi sve i svašta.
Jel šalju slike? Šalju slike, šalju videozapise, traže isto to od mene. Nude mi novac, svašta ljudi. Novac? Za šta ti nude novac? Da se skidaš? Ne, pa ne kao ono, aj skini se pa ću ti poslati, nego kao da me vode na putovanja, da mi finansiraju, ne znam šta, život i pesme i ne znam, karijeru. Tako neke gluposti, ali... Kako reaguješ na takve stvari? Pa meni to smeje. A čekaj, jel otvoriš poruke, jel pročitaš, jel iskomentarišeš, blokiraš, šta uradiš? Ne blokiram nikog. Ja znači, to te zabavlja? Ne, pa ne znam da me zabavlja, ali kao, mislim, to normalno. Svi to da ja se bavim javnim poslom. Prosto, mene dnevno vidi 1000 ljudi. I normalno je da će od 1000 da jedan uzme da napiše nešto, ne znam. Da li muško, žensko, nije bitno. Znači i muškarci i žene se nabacaju? Svi se, pa nije to samo u mom slučaju, to je svuda slučaj. Da ti se javljaju prosto i staro i mlado i ovako i onako, znaš, svašta pišu. Ajde mi daj neki primer gdje si stvarno ostao šokiran posle neke poruke. Pa bilo mi je, kad se to prvi put možda desilo, kada mi neka, ne znam, žena, devojka, žena u stvari udata je bila, valjda, i sad, ne znam, kad mi je poslala, negde sam trebalo da nastupam negde, pa me je pitala kao doći će na moj nastup i hajde da nakon nastupa ja dođem kod nje u hotel, ona će mene za to kao da me časti, kao tako to, znaš, to je bilo koji je, čoveče, moguće ovo. Evo, to se mi zezamo, kao, imamo nastup pre ponoći, posle ponaš, što je sad zezanje. A da nije nju izazvala ta tvoja izjava, što si ti rekao da voliš starije, pa ne znam, moguće. Ha? Moguće. Moguće i to. O tvom ljubavnom životu se jako malo zna. Nekako ne ističeš to nikad u prvi plan, svoj emotivni život. I mislim da je to prava stvar. Mislim da je to prava stvar, zato što brzo se to nešto pokvari. U smislu, mnogo je ljudi, mnogo je komentara. Doživljavao sam da ljudi, neodređeni tako ljudi, mojim bliskim ljudima pišu poruke i svakakve gluposti i tako dalje. Tako da sam odlučio da nekako privatan život, pa ne moram nešto preterano da pričam o njemu. Pogotovo dok nemam nešto što je onako, kako bih ti rekao, sigurno i što je kao ono, sutra ja ne mogu sakriti ni svoj brak, ni porodicu, niti mislim. Ali dok ne bude do toga došlo, dok ne bude nešto ozbiljno... I dobro, kakav je ljubavni život danas? Kad se prvi put pojavim u javnosti i značite. Ali, nisi mi odgovorio na pitanje. Jesam, kaže, kad prvi put se pojavim u javnosti, značite. Slobodan sam. Slobodan sam. Pa dobro, tako kaži. Već dugo sam slobodan. Prosto nekako me, ne znam, nešto me tako krenulo. Neće me. Izgleda da me neće. Hoćete ništa. Vidi, nastavljamo u istom ritmu. Znači, sviđaju ti se starije žene, to si izjavio, pa sa kojom koleginicom bi mogao sebe da zamisliš? Ja sam i o tome govorio. Moja neka kao simpatija iz mladosti, nikad nisam gledao naše mnogo pevačice, u tom smislu, sad ću ti kažem, u smislu da sad kao, wow, sad bi, ja sam voleo kao klinac i dobri dan nas volim Rijanu, to se često pominjem, i čak sam sanjao da sam s Rijanom završio u hotelu. Jako sam voleo Nicole Scherzinger iz grupe Pussycat Dolls tada. I nekako je to mene više nešto Aha, to te privlačilo. A ko može od naših pevačica da liči na njih? Pa eto, mislim, znaš, imamo mnogo lepih pevačica, izgodnih, tako da... Ali nešto ne znam da bi se video sa nekom koleginicom sa estrade. Ma nije valjda. Pa ne znam. Nisam od onih koji bi kao mogao imati estradni brak. Mislim da ne bi to mogli da... Vrlo često se komentariše tvoje oblačenje, tvoj stil. Da li ti je to negde u glavi bilo, sad ću ja i ovim da vam privučem pažnju, pa da vam iskačem Pa nije da nije. Jel da? Nije da nije, ali ne bih to nužno radio da to meni ne stoji. Ja smatram da moda kao moda ili kako god nije do toga da pošto poto treba nositi samo ono što je aktuelno i kao što je sad trend, nego prosto ono u čemu se ti osjećaš dobro i što znaš da izneseš. Ja mogu da iznesem tu roze bundu,
I ona meni može dobro da stoji, ali naravno, mislim, sad šalom na stranu, ja ne bih došao kod tebe sad ovdje u emisiju da sedimo ovdje u Roze Bundi, baš... Što pa, bilo bi baš fore da si u Roze Bundi? Pa možda da sam u nekom Los Angelesu, da sam na nekom... Dobro, mi od Beograda možemo da napravimo Los Angeles, sve u glavi i od percepcije. Znači, mogao si da dođeš u Roze Bundi? Mogao sam, ali prosto, ipak mi ovdje, u ovo naše podneblje više... Nalazio na osude? Jesam, kako ne. Vidi, tada kada smo, to je bilo u spotu za pesmu Lepotica, to je moj drugi spot. I Boris Demode, ko pozdravljam, koji je sa mnom radio u tom trenutku, je nekako insistirao da ja to obučem. Iako to nije bila moja ideja, ja sam se potpuno prepustio. Ja kad s nekim sarađujem, ja se prepustim. On je doneo sve žive stvari i samo je tu Roze Bundu ovako ogrnuo na meni. Rekao, molim te, samo u tom jednom kadru nosi nju, ne znaš kako ti stoji. I kao, hajde, okej. Znaš, kako se slika, slika se, brutalno dobro. Ajde, i tako je to. I onda izbacujemo pesmu i kreću komentari. Prvi naslov u medijima, na portalima, bio je vezan za Roze Bundu. Totalno pesma nije bila nešto što je ono kao fokus, wow, izbacio sam pesmu, nego kao izbacio je spot u Roze Bundi. I onda sam vidio da to privlači pažnju. I zašto da ne? Ako mogu da iznesem, zašto da ne? Jednog dana, ako dođem u taj stadijum, u stvari kad dođem ili kako već, kritikovat će me, ako kažem ako dođem, u stadijum da pravim svoje koncerte i da pravim neke velike nastupe, svakako se neću pojaviti ovako. Mislim, kao ono, decentno i ležerno obučen, to će morati da bude neka scenska garderoba. Tako da, stay tuned, kao, bit će svega i svačega. Biće svega i svačega kad si ti u pitanju. Kad je tvoja muzika u pitanju, ja sam čuo da ti često pevaš i razvode, i devojačke večeri. Da. Kako to? Sad već imamo dogovoreno nekoliko devojačkih večeri, ali zamisli, ni jedan razvod. Čekaj, stvarno pevaš razvode? Jeste, pevao sam na razvodima i Šta, pozovu te i? Zovu me, pa prave ljudi proslavu kao i što je devojačko večer ili rođendan ili bilo šta. Kad pitamo kojim povodom, mislili smo prvo da je neko zezenje, znaš kao, razvodimo. I kako ti je na prvi put bilo kad si pevao razvod? Isto kao na bilo kojoj žurci, oni su veseli, pozitivni, samo što je razlog tog slavlja malo drugačiji od uobičajenog. Znači nije rođendan, punoletstvo ili nešto, nego je razvod braka. Pa ako je ljudima na sreću i na veselje, ja ću da pevam, pa šta god to je. Jel, se nekad desilo da si bio na nekoj devojačkoj večer da si pevao i posle toga da te ta mlada zvala za razvod da joj pevaš, a? To nije. Nisam je mnogo razvoda pevao. Mislim, valjda se ljudi toliko često ne razvode u sreći, više u nesreći nego u sreći. Pa onda i ne proslavljaju toliko često. Ali to još nisam doživeo. Obzirom da se ko mene ništa ne zna, ne bi me čudilo uopšte. Jel ovo danas sve što si želao? Nekako slavu si veliku i popularnost da živeo u Bugarskoj. Da. U Bugarskoj te mnogo vole, posle pesme. Moram da ti kažem da su me u Bugarskoj na neki uvrnut način bolje prihvatili nego, brže, da se ispravim, brže prihvatili nego ovdje. Mene su u Bugarskoj upoznali u decembru 20, kad sam izbacio treće, Ratata. Ja sam već u aprilu imao nastupe. Znači, to je 3-4 meseca s jednom pesmom. I krenuli su od aprila nastupi non stop u Bugarskoj, evo i sada. I nekako, dok ovdje ja postojim već 4-5 godina, da kažeš, od kako imam svoju prvu pesmu od tada računamo. To je tamo krenuo nakon 4 meseca, ovdje mi je trebalo malo više da se oznojim, da bi došao do tog nekog određenog stadijuma. Ali moram da ti isto tako priznam da to nije sve što ja želim. Ja radim na tome da dostignem nešto mnogo više. Snimam dobre pesme, evo, u studiju smo i mislim da iz projekta u projekat kako budemo radili, da će moja karijera, moje ime da raste i da će ljudi sve više znati za mene. Ja nisam neko ko pravi skandale, svađa se, nisam svadljiv tip i tako dalje, tako da na to baš previše i ne hvatam ljude, da se kaže sad neko. A jesu ti nekad savjetovali, ajde bre napravi neki skandal? Jesu, mnoge tvoje kolege i... Šta ti je bilo onako najbizarnije da ti je neko nudio? Nisu mi sad nudili neke priče, samo su mi govorili da treba da napravim nešto o čemu će da se piše, napravi nešto, treba ti, bla, bla, bla i tako da. Ja ne mogu, prosto ljudi to osete kad ti nešto na silu uradiš, kažeš ili bilo šta. Ne ide to tako, ne mogu ja da lažem ljude. Znaš, kad dođeš na nastup, bilo prosto u takvom sam vremenu danas da imate i društvene mreže, imate sve,
da ne možete ljude da slažete. Ja ne mogu da snimim pesmu da kažem ljudi ovo je mega hit ako pesma nije. Znači ne možeš ti da slažeš ljudi, to se vidi. Isto tako i bilo kakva izmišljena priča, skandal ili bilo šta. Ali onda o tom potom dođu priča koje se zaista izdešavaju pa to sve dođe u medije. Eto, pritvor, recimo, najsvežije pritvor. Kako je bilo u pritvoru? Užasno. Kako se desilo? Užasno, vidi. Sama pomisao na to da sam krenuo na nastup i da kao treba da stignem da pevam, a ja sam završio u policiji. Mislim, znaš, Čekaj, ti si bio u pritvoru? Da. Koliko dugo? Par sati je to trajalo dok se to sve... Mislim, mene su odveli u kombiju policiju, o čemu pričam. Čekaj, tebe i Gogu Sekulić. Goga je imala sreću da nije prekoračila. A ti si prekoračio i ti si u kombiju bio? A ja sam prekoračio i momentalno sam morao da idem sa njima. Ja njima kažem, ljudi, tretirate me kao kriminalca, posljednji ljudi svašta rade, ja prešao granicu, zakoračio ovako, vi me sad vodite u kombiju, sede pored mene, mislim, nisu mi stavili lisice, ali još je samo to falilo. Mislim, jako neprijatno, ali mi sada, nakon svega na to gledam, mislim, ja kažem, ok, imaću sutra jednu priču više koju ću da pričam unučićima i ne znam, deci sutra da kažu da znate šta. Ali baš je specifično da tim putem na neke stvari se dešavaju. Ono, otmica ona što se desila. Pa da, to je ispalo otmica, ali ja i da verujem da je to bila krađa automobila. Pa su sa automobila dobili i mene, pa su me brže bolje vratili. Šalim se. Ja na sve to sad gledam pozitivno. Je li ostavilo to neke traume? Na tebe neku anksioznost, depresija, strahove? Ja sam se s tim izborio, sa strahovima pogotovo. Pogotovo nakon tog dešavanja u Austriji. Ajde, ovo sa policijom nekako je to i prošlo, platila se kazna, naravno da je bio stres, ali je prošlo. Ovo je nešto što je bilo onako, pre toga što je bilo nešto onako mnogo ozbiljnije za mene, jer u trenutku ne znaš, pogotovo što si negde daleko u tuđoj zemlji, ne znaš kako da se ponašaš, jeste ostavilo traga na mene, ali sam ja to sredio i nastavio. Na šta ti se to odražavalo? Imao sam strah od puta prosto više, kako ću ja sad ponovo da sednem u auto da idem na taj isti put. Kako ću se ja ponašati kad prođem tuda. Ne znam, budio sam se noću sa raznim nekim košmarima i svašta nešto je tu bilo, ali to mene nije stiglo tad, nego tek nakon, ne znam, nekoliko dana sam ja počeo da osjećam posljedice, strah i onda smo imali probleme, joj, nemoj mi dogovarati nastup tamo, ne želim da idem da pevam u Austriju, ne želim da pevam u Nemačkoj, sad nemoj mi, znaš, ja sam počeo, joj, ja ne smem, daj mi nešto što je blizu, nemoj da putujem, ajmo avionom ili bilo, znaš, počela su ograničenja. Jesi tražio stručnu pomoć? Jesam, prosto morao sam sa psihoterapeutom da razgovaram o tim stvarima, jer to je zaista nešto što je za mene bilo onako, zašto baš meni da se desi, čime sam ja to izazvao, šta sam prizvao univerzumu da ja to, mislim, gomila nas na putu, milion auta, što mene baš i tako dalje. Ali sam se nekako izborio i dosta sam sam o tome i razmišljao, pored toga što sam naravno i razgovarao. Moram da kažem da su bili uz mene i moj menadžer i prijatelji i moja porodica, ljudi koji onako stoje tik uz mene, koji su mi podrška broj 1 i onako su mi pomogli da sve to prevaziđem i da na kraju krajeva danas sve to gledamo kao zezanje i mi se neretko i smejemo i šalimo na sve te teme, pa i između ostalog i sa Gogom, mislim, kad god se sretnemo mi se zezamo i smejemo na konto toga. Jer kad smo s Gogom, ja sam rekao, Gogo, nemoj da me uhapse sad kad idem tamo i to se desilo. Ozbiljno? Da, zato što ona je rekla, idi, Tebra, pita ih. Jel možda rekao, Tebra, ja oblačim jako, izlazim na auto i rekao, Tebra, sad kad me budu uhapsili ovi ovde. I tako i bi? I tako i bi. Kaže, ako neću više da pričam ništa, prizivam zlo i ne daću. Od prvog honorara rekoh, kupio stalak za mikrofon i taj automobil na daljinski. To su dečački snovi. Dečački snovi. Bilo je raznih perioda u tvom detinjstvu, ali nekako i ta nemaština je možda obeležila da se ti danas nisi promenio. Ostao si isto onaj skroman dečak iz Majura. Tako je. Pa znaš šta, dete 90-ih i ranih 2000-ih, svi znate kako je to vreme bilo, prosto smo živeli taj neki život. Niko od nas nije imao nešto specijalno, roditelji su se jako borili za egzistenciju, za nas i tako dalje. I
tada su imali jedino sredstvo komunikacije sa svetom i bio televizor. I ja kao dete naravno gledaš televizor i reklame gde neka srećna deca negde u svetu vozaju te autiće, igraju se s nekim igračkama svakakvim, koje ja ne smijem ni da pitam roditelja. Nikada mojim roditeljima nisam tražio to da mi kupe, jer sam nekako znao da to ne može, da se, mislim, možda su oni posle i mogli, ali ja prosto nisam želeo. Pa čak i kad su mogli, tata te odveo u prodavnicu igračaka, ti si najmanji. I to znaš, jeste, bravo. Ko ne? Jeste. Jesi i danas skroman? Jesam. Jel ceniš svoj dinar? I tuđi i svoj. Tako da nekako me to sve mislim, roditelji su me tako vaspitali da kakav god bio, da li bio i zvezda ili ne bio milioner ili ne, prosto mi smo svi ljudi od krvi i mesa, isto živimo, imamo iste potrebe kao bilo ko na ovom svetu i moj bi bio najveći poraz da se sutra u bilo kom trenutku zbog nečega, slave, bogatstva, bilo čega promenim i mislim da bi onda tek shvatio da zaista nisam uspeo ništa u životu. Uspeh u životu nije samo imati novac ili imati slavu ili imati hitove ili te neke fizičke stvari ili tako dalje. Prosto ostati čovek i ostati nekako... Mislim da ono što generalno čega nam fali danas jeste empatija i neke normalnosti. Prosto svi smo ljudi, kažem ti, od krvi i mesa, treba biti normalan. I ja jesam takav i tako postupam da li imam sada više nego pre ili manje, to je totalno nevažno. Ali prosto to su bili neki dečački snovi. I ja sam rekao jednog dana kad ja počnem da radim, ja ću sebi da kupim to. Ja sam to uradio. Iako taj, na primjer, autić stoji u kutiji dan danas. Sad ih imam nebrojeno. Ozbiljno? Pa da. Kolekcionar se skuplja? Pa nisam kolekcionar, samo volim. A i prijatelji moji znaju da to volim. I onda kad mi je rođendan ili nešto, oni mi poklone. Autiće? Pa da, ali onako, znaš, te neke maketice i tako dalje. Jer ceo život sam voleo automobile, autića, auta i to je tako ostalo. To su sitnice koje mene obraduju. Znaš, mene obraduju takve stvari. Ako mi neko prepokloni to nego bilo kakvu skupu stvar. Kad mi neko pokloni to nešto što zna da mene nekako čini srećnim. Pogotovo što me to vraća u detinjstvo. Pa da, to jesu lepe stvari. A kad je estrada u pitanju, kome je pozajmio novac sa estrade? Kom? Jel ima neko onako? Pričat ćemo mi o Cipki, to je nekako dvodrugarica. Pa dobro, Cipka je moj najbolji prijatelj, njoj bi pozajmio sve što treba dao nas. Ne bi pozajmio, nego dao sve na svetu. Ali sve da bi rekao pozajmio, ne znam da li nekom trebaju pare na nas. Ti kažem, kriza je na uopšte na estradi. Pa to ti kažem, kriza. Nemoj da krenu da me zovu pevači. Svi znaju da ja radim svaki vikend i sad oni misle verovatno Jel ima neko da bi pozajmio novac, da te sad pozove? Pozajmio bih mojim najbližim. Najbližim? Pa mislim, ljudima koji od mene, koje poznajem, ne mogu da pozajmim novac nekog koga ne znam. Ako god da mi se javi, verovatno bih možda izašao u susret u tom trenutku. Mada da ti kažem nešto. Kaži. Evo kaže, evo sad Moji honorari su potrošeni unapred mesečno. Jel trošiš mnogo? Ulažem. Ne, ja samo ulažem mnogo. Da, to mnogo košta sve. Mnogo košta. Ja nisam neki trošađi u smislu sad da ja se nešto bahatim, ne znam čime, skupim životom. Ali mnogo ulažem u karijeru. Moje pesme, moji spotovi, pa i stylinzi, sve što je neki propratni deo ovoga zaista košta. Ja volim da sarađujem sa profesionalcima, sa ljudima koji su istaknuti u svom poslu, koji znaju svoj posao i na kraju dana to sve mora da košta. Znaš, to isto ako želiš da voziš auto, ako voziš Mercedesa, moraš da platiš ako voziš neki drugi. Znaš, to tako ide i prosto ja biram u životu da uvek nekako i prizivam takve ljude i da sarađujem s takvim ljudima jer smatram da ću tako da prizovem i neke uspehe. Tako da zaista košta i ja se ne šalim kad kažem da ja unapred potrošim sve. A stvarno... Nema para, ne tražite, ne pozajmicu ništa, nema. Možete samo da dođete da date vi, nešto da donirate. To je to. Rekoh Cipka i ti. Da. Od detinjstva. Neraskidiva veza. Neraskidiva veza. Nažalost, nije se jedna velika tragedija desila i nekako ti si prvi bio tu uz nju. Pa ko će? Ti si njenog supruga poznavao, on ti je velika podrška bila kad si bio u jednom takmičenju, kad si se takmičio. Tako je. Prvi koji je nazvao i rekao šta god da ti, mi smo se zvali Legendo, jedan drugo, tako nešto smo, Legendo šta god da ti treba.
tu sam za tebe, da znaš i tako dalje. Kako je ona danas? Ne znam šta bih ti rekao. Ajde da ti kažem da je dobro. Nju ovo se mnogo promenilo. Nažalost, takve situacije u životu te nauče da u stvari pokažu ti ko ti je prijatelj, ko je uz tebe, ko nije. Je li bilo oni koji su joj okrenuli leđa? Kako ne? Mislim, možda ćeš imati priliku s njom da razgovaraš o tome, da ti ona malo više kaže o tome, nije na meni da baš pričam. Ali da, i ja sam između ostalog i na njenom primjeru njenog dešavanja mnogo naučio o ljudima. Prosto nisu ti svi prijatelji, daleko od toga. Ne možeš da imaš mnogo prijatelja, možeš da ih imaš. Teško ti je to dok pričaš, vidim da te boli. Da, jeste. Boli me zato što je ona mnogo neko moj bitan. I kad neko doživi takve stvari, mene to pogađa i ja to shvatam lično. Nekako, ona je bukvalno deo mene, ceo život, moja sestra, ja nemam rođenog ni brata ni sestru, imam nju i sve što se njoj izdešavalo kao da se izdešavalo meni. Radujem se svim njenim uspesima, ali isto tako bolujem sa njom u bilo čemu što je loše. I želim joj sve najlepše u životu. Naravno. Voleo bih da bude najsrećnija na svetu i kad bi moglo da se sve ovo do sad što se izdešavalo i dobro i loše da se samo izbriše, da ona sad se ponovo rodi i da krene. Ja bih to najviše voleo. Je li bilo teško da se vraća polako? I dalje je teško. Ali tu si kao podrška, da je guraš? Pa jeste, ali vidi, to znači, ali prosto u takvim situacijama ja ne znam šta treba da se desi da tebi da ti krene prosto nešto, znaš. Sreća, ona ima veliku publiku, ima mnogo ljudi koji je vole i ima na kraju krajeva i zna da je on bio neko koji je njena najveća podrška i koji je najviše voleo to što ona radi. I zarad svega toga ona je dužna da nastavi i da bude najbolja verzija sebe. Tako da ja to tako smatram i mislim, i tako i govorim. Da ona ne sme da odustane ni u kom segmentu života, ne samo poslovno, bilo kom trenutku i da mora da bude najjača i najbolja i da da svoj maksimum zbog svih nas, pa i zbog sebe. Tako je, to je pravi prijatelj. I nekako su ljudi navikli na vas dvoje kao dvojac na TikToku, u tim šaljivim videima. Pa snimat ćemo mi to ponovo. Pozitivnošću velikom, prebacujete tu lepu energiju na ljude. I na nastupima, moram da ti kažem. Nastupali smo često zajedno i ljudi odlepe. Prosto ne mogu da veruju da se nekog toliko poklopi, znaš. Ste se nekad posvađali? Kako ne? Onako da niste razgovarali danima? Pa dobro, sad baš da nismo nešto razgovarali, nismo imali takve situacije, ali smo se, pogotovo kao klinci, i tukli se i svađali se. Ona je mene tukla, više nego nju. Ona je tebe tukla? Da, sad cipka je bila. Žiška, ona je bila muško veća od svih nas u razredu tada. Ali to je više bilo nešto klinački, znaš. Tako da, ali smo se u biti slagali dobro i uvek podržavali. Možemo sada da se posvađamo, ali ljubav koja je između nas, mislim, to je nešto sasvim drugo. I u dobru i u zlu, što bi se reklo, tu ste jedno za drugo. I niko nije pokušao da nas svađa, nešto da se meša između nas, jer znaju da je nemoguće. Prosto je nemoguće, jer niko nju ne poznaje bolje od mene, a i ona mene, kako da kažem. Obrnuto. Prosto da. Se poznajemo toliko dobro da meni mogu da kažu za nju šta god ja znam. Iako je nešto rekla, šta je rekla i zašto je rekla. Ako je rekla ili bilo šta, mislim. Tako da to je baš jedna neraskidiva veza koja će siguran sam trajati ceo život. Nema razloga da ne bude tako. Nekako je sad aktualna ova pesma za Euroviziju, pa jesi nekad razmišljao da bi se prijavio? Ja jesam, ali moj menadžer se ne slaže. Ne slaže se, što? Koji me gleda i onako, da. Pa ne znam, on nešto smatra da to meni za posao nešto i nije nešto što je neophodno, a i tako da kažem. A ja bih možda i otišao više iz nekog novog iskustva. Kako si to on podigao, ja bih otišao da on čuje. Ja bih otišao zbog nekog novog iskustva i prosto da nešto novo probam. Tako da nikad se ne zna, neću da kažem ne, ali za sada nešto vidjet ćemo. Pre svega mora da bude... Ispratio ovu svađu sad, Mimi Mercedes i Majni Nikolić. Na čijoj si strani? Pa, na strani, nemam pojma, ali
prvo da ti kažem, ja Maju poznajem privatno, Mimi ne znam, ali Maju poznajem privatno, ona je onako vanserijska, jedna posebna osoba. I moram da ti kažem, ja mislim da Maja Nikolić treba da bude svake godine na tom takmičenju. Ona je najbolji PR tog takmičenja. Ja mislim da Maja ove godine nije bila. Dobro, Mimi ima valjda najslušaniju pesmu. I ajde, okej, to. Ali Maja je toliki PR dala svemu ovome i svi očekujemo šta će da se desi s Majom, šta će biti ako Maja ne pobedi i tako dalje. Znaš, ja čitam po Twitteru i tako dalje. Prosto mislim da nije Maja ove godine na tom takmičenju, da to ne bi bio toliki hype oko toga. A kažu da je Maja napravila neki lažni nalog na Twitteru. I to sam nešto čuo. Pod nicknameom Nemanja i tamo piše i boostuje sebe. Pa dobro, sad iskreno ne verujem da ona nešto žena ima vremena za to, nije imena taj lik, ali sve i da jeste, pa to je sve presimpatično. Mislim, znaš, i da jeste neka je zato što nije nikog uvredila. Boostujem svoju pesmu. Vidite, imamo pravo da radimo danas na svom marketingu šta god hoćemo, pa i da otvaramo lažne profile. Jer nemam ništa protiv. I na čije strani tim Maje ili Mimi? U svađi, misliš. Mimina pesma, moram da mi kažem da mi je brutalna. Stvarno mi se sviđa pesma. Mislim, Majina je super. Pa na čijoj sam strani, to nemam pojma. Ajde, Maju poznajem, nek bude da sam na Majinoj strani. Ajde da podržim Maju da pobedi. Diplomatski, znači da pobedi Maja. Ajde nek bude da pobedi Maja na Euroviziji, na pesmi za Euroviziju, da je pošaljemo na Eurosong i da vidimo to što Maja toliko dugo obećava godinama, taj haos. Daj da je pustimo da ode da vidimo šta će dodati. Da je damo zadatak. Da damo jer, evo, Majo, javno te prozivam da napraviš haos, da nam dovedeš Euroviziju u Beograd. I onda ja da se prijavim da ja predstavljam Srbiju u Beogradu. Ne mogu da putujem da ide po državama tamo. Taman da spojiš lepo i korisno. Koji su novi planovi? Izlazi uskoro novi duet, ali nešto potpuno opet novo. Ja stalno nešto novo radim. Jel ti to sigurna zona? Non-stop šaltaš iz pravca u pravac, iz stila u stil, šaraš to, igraš se, znaš, to ti je sve mač sa dve oštrice. To sam ja. Ja ne mogu da se ukalupim. Ma sve u redu, ali čekaj, ti bacaš novac, da li ga bacaš? Nije to bacanje, ne. Ne. Ja ne smatram da bacam novac ako ulažem u nešto u šta verujem. A se bojiš da ti se neće vratiti? Ne, pa toliko sam novca potrošio na sve danas da prosto je, bilo bi bez veze još da se kajem da to i potrošit ću ga tek ko zna koliko. Tek su ulaganje predamno. Ali ja volim da šaram. Eto, imamo Lepoticu koja je jedan stil ratata koji je potpuno nešto drugačije. Imamo baladu Minut sreće koja je emotivna, jedna preemotivna pesma. Duet koji najavljujem sa DJ, sad mogu da kažem, DJ Mikijem koji je moj drugar iz Nemačke, mi je poslao pesmu koja je onako potpuno nešto drugačije od svega što sam snimao, ali je sjajna. Ja kažem nekako moderan ovaj fazon. Mene mnogi i u tome vide. Dok jedni mi pričaju da treba snimam Minut sreće, taj fazon, drugi da treba da budem ratata, treći opet mi govore da treba da budem i u tom nekom modernom novom fazonu. Tako da ja želim da pružim svega. Pripremam još nekoliko pesama. Ja najavljujem album. To su sve pesme koje su potpuno različite. Bukvalno. Nekako iz razloga što smatram da mogu da ih iznesem i zašto da ne. Ne bih da se nešto, mislim, negde opet u svemu tome ostane moj trag, moj pečat i nešto što sam ja, moja energija, moj senzibilitet, emocije, šta god, ali opet samo stilski malo šarno. I mislim da je to skroz legitimno. Imamo sjajan spot, završili smo spot. Kad se očekuje premijera? Pa ja se nadam kroz 10 dana. Lepo. Kroz 10 dana da pripremimo, ja volim da radim temeljno na svemu i pripremam i svaku pesmu podjednako, pripremam marketing plan i sve ostalo što ide. Znači, kod tebe sve u fullu, znači sve je isplanirano, nema Ja sam ekonomista, ja volim da to bude onako sve po PS-u i da bude isplanirano i radim dosta na društvenim mrežama i prosto da to samo da na najbolji mogući način dođe do publike. Da ja uradim sve što je do mene, da ljudima predstavim tu pesmu i naravno postoje na ljudima da li će to njima da se sviđa ili ne. Ja dam sve od sebe i sad jedna pesma prođe bolje, druga ne. Moram da ti kažem i tu stvar. Na primer, ja imam pesmu koja se zove Divlji cvet, koja nikako nije prošla iz razloga što smo imali problema sa YouTube-om u tom trenutku.
potpuno mi je skinuo pesmu i pesma nije bila vidljiva do pre par meseci. Dobro. Uopšte na YouTube-u. Iz nekog razloga ja sam se s tim pomirio i pustio. Nešto mi je govorilo, ma neka, doći će vreme. U posljednjih mjesec dana nema nastupa da mi ljudi ne traže tu pesmu. Evo sad, posle, ja ne znam, 2-3 godine. Pa da, nekim pesmama mi treba vreme da prođe. Kada smo oslobodili taj YouTube, kad je pesma postala vidljiva, ja sam par puta onako objavio na mojim mrežama i ljudi su počeli slušati i kažu, otkud ti ova pesma? Ne znaju, isto Bana Opačić. Ne znaju jer prosto nije mogla da dođe do ljudi. I sad kad već dolazi do ljudi, sve više slušaju. Ali ja sam je pustio, apsolutno je ne reklamiram nigde, samo sam je pustio da postoji. I to je ono što ti kažem da sutra i za 5 godina ja verujem da to tako pesma neka može da doživi svoj neki maksimalan uspeh, onaj kakav ja smatram da zaslužuje. Jer stvarno sam onako temeljno radio na svim tim pesmama, mislim da su dobre pesme, pažljivo sam birao i radio na tome, pevao sa svojom emocijom i energijom. Kako je to lepo čuti. Da. I tu smatram da je uspeh, izvini, smatram da je u tome da je uspeh neminovan, pre ili kasnije. Eto. Bravo. Da te pozovem za 5 godina, šta bi voleo da mi ispričaš da ti se desilo? Za 5 godina voleo bih da me zoveš zato što ćeš između ostalog biti i gost, a i da budeš deo reklamne kampanje za moj neki veliki koncert u Beogradu. Eto, sve smo skromno. Skromno, da ostani tako nepromenjen, skroman. Neka te ništa ne menja, budi uvek isti, dosledan sebi, veliki drug. Evo, obećaj mi, pošto se znamo i privatno, ajde tako da kažem, obećaj mi da ako nešto primetiš da ćeš da bude rešava. Hoću, bit ću iskren, što se kaže do kosti. Hvala ti mnogo na divnom razgovoru. Hvala tebi, bilo mi jako lepo. Jel ti bilo lepo? Jeste, sjajno mi je bilo i još jednom ti se zahvalim na takvoj pripremi. Vrhunski si profesionalac, takve detalje koji mnogi propuste, prosto se me iznenadim. Hvala ti mnogo, želim ti mnogo uspeha. Čekamo mart, da svi džuskamo uz novu pesmu. I onda nadam se neko proleće, leto za novi album ili neke nove pesme. Tu smo da ispratimo sve. Hvala ti mnogo. Hvala vam.